To nije uobičajeno u našoj javnoj kulturi. I ona je verovatno mogla na drugi način pristupiti celom tom problemu. Ali ona je tako gurala neku stvar kao da je neko tera na to, znate. I tu se verovatno, po mom mišljenju, ja nemam podatke, o tome nisam istraživao, ali pretpostavljam da se neki gnev stanovništva tu prosto koncentrisao. On je prsao na jednom sloju koji se zove mladi ljudi koji ne trpe, tako da kažem, nemaju tu vrstu kalkulantskog ponašanja, nego idu, dakle, na jedno vrlo brzo i nasilno razbijanje te stvari, što ja apsolutno ne opravdavam. Ali prosto radi objašnjenja. Ta stvar je isforsirana, ona je isforsirana iz nekih potpuno suludih razloga. Ja se naravno ne slažem s njegovom argumentacijom kada što govori o tom događaju, da to su neki izlivi nekih mladih, gnevnih ljudi. To nije to. Mislim, to je pogrešno. I uopšte ta sociologiziranje te teme, eto, kao nemaju posla, pa ono šta će drugo, nego kamenice i uzmu, razbiju grad i sad i bave se nasiljem. To je bilo golo nasilje. Mi smo doživjeli da su tu čitali 6000 ljudi bilo spremno da linčuje te ljude koji su trebali tamo da izađu, da nije njih policija čuvala, da mi pokazujemo da mi nismo iznutra pacifikovali naše društvo.